Prema uredbi Vlade Republike Srbije svim punoletnim građanima bit će isplaćeno 100 evra. Kasnije je ova uredba izmenjena tako da će korisnici socijalne pomoći i penzioneri automatski dobiti ovih 100 evra, a svi ostali građani će morati da se prijave putem telefona ili preko sajta Uprave za Trezor. Pitali smo naše sugrađane kako je njihovo mišljenje o tome i da li će se prijaviti. Po mom mišljenju, svako kome treba taj novac da iskoristi najbolje zašto mu je potrebno. Konkretno, ja imam malo dete i prijavit ću se za tih 100 evra, a onaj kome ne treba i to poštujem i razumem i sasvim je u redu da se ljudi opredele. Dakle, prema uredbi Vlade Srbije, svim punoletnim građanima biće isplaćeno 100 evra pomoći. Kako je vaše mišljenje o tome? Prva stvar, to nije tačno što ste rekli. Svima koji se prijave. Je, uredba glasi da će biti dato svim građanima, bez obzira koji se prijave i koji se ne prijave. Nakon toga je promenjeno ministar, odnosno ko je već rekao, šef je rekao da će biti dato onima koji se prijave. Znači, vlast sama krši svoju uredbu koju je donela. To je prva stvar. Druga stvar, to nije 100 eura njihovih da se daje nama, to su naše pare. Naše iz poreza i svakakvih naših doprinosa koje se daju i one se nama navodno trebaju da bi se ova kriza smanjila. Smatram da je i više nego uvredljivo terati ljude da se prijavljuju telefonom, da će se to zloupotrebiti u stranačke svrhe, da će se praviti spiskovi podobnih i zloupotrebiti podaci koji se daju. Lično smatram da treba ljudi sada, kad smo otprilike prozreli šta se krize svega ovoga, da se prijave, čisto da se planovi njihovi malo pomrse, da svi uzmu i kojima ne treba, e oni kojima ne treba da uplate u dobrotvene svrhe. Ja ću lično to uraditi, tražit ću 100 eura i uplatit ću u dobrotvene svrhe negde u Bačkoj Palanci. Mislim da treba svi da uzmu, pa ko hoće da da ako mu ne treba. I da ovim komplikuju u stvari sve. Pa to je individualno pitanje. Nekom to nešto puno znači, a nekom ne znači baš ništa. Tako da mislim da je ovo dobra opcija da se svako odluči da li mu to treba. Za državu je to svakako veliki trošak, ali za pojedinca nije baš velika pomoć. Tako da stvarno treba da uzmu oni koji imaju neophodno. Hvala. Pa moje mišljenje je onim kome treba da uzmu, onim kojim ne treba da uzmu. Već sam čula neke pevače koji kažu da bi oni trebali nešto da dobiju od države, pošto oni stalno daju. A gde su bili ti pevači kad je trebalo da se kupe sredstva za lečenje COVID-19, a to ne, nisu se pojavili, a sad su se javili. Toliko, mislim da ne bi trebali, ne znam. I privatnici isto je tako. Mislim da ne bi trebali da uđu. Penzioneri da, ali oni ne. Okej, rekao, to si mi rekao, sve u redu. I samo meni će uplatiti na moj račun, ali da sad poće da uzme, ko neće, to je njegova stvar. To je to. Hvala. I kao što smo mogli da čujemo, građani Bačke Palanke podržavaju ovaj vid pomoći i, kako kažu, onima kojima nije potrebna, treba da je proslede u humanitarne svrhe.